ponovo sa brojnim problemima, ali i željom da prekinu niz od dva uzastopna poraza, futboleri Budućnost Krušika ugostit će u ovom kolu ekipu Trepče, koja se u finišu nalazi na samom vrhu tabele. Ekipa iz Kosovske Mitrovice samo je 4 puta poražena ove sezone, što je jasan pokazatelj da pulene Srđana Jovanovića ne čeka lak zadatak ukoliko žele do celog plena. Iako je nakon ove ostalo još 4 runde, to bi bilo značajno, naročito ako se zna da će, kako to u srpskom fudbalu obično biva, u završnici uslediti i neki neočekivani rezultati. Nekoliko proteklih utakmica nije prošlo onako kako smo mi očekivali, što zbog nekih pehova koje su nas zadesili u nezgodnom momentu. Prvo smo ostali bez šefa struke koji je bio pozitivan na koronavirus. Nakon toga sam se i ja povredio na treningu, izvrnuo sam zglob. Marko Janković je i dalje povređen, Rista Ristović povređen. Igrački fond je izuzetno oslabljen, tako da očekuje nas jako, jako teška utakmica i isto tako veoma bitna. Mislim da ćemo ipak, bez obzira na sve ove probleme, smoći snage da odigramo jednu pre svega mušku utakmicu, takmičarsku, pa šta nam Bog da. Koliko znaš o protivniku? Pa pravo da vam kažem, ne znam puno. Znam nekoliko pojedinaca iz nekog proteklog perioda kada su nastupali, čini mi se, za Mokru Goru iz Zubinog Potoka i to je sve. Ne znam nekoliko, osim tih nekoliko pojedinaca, ne znam kako im stoji ekipa. Kako se očekivanje za završnicu prvenstva? Znamo svi kako je situacija srpskih fudbala posljednjih nekoliko godina, mnogo i sada već nekih iznenađujućih rezultata, stoga je možda i najbitnije da držite sve u svojim rukama i dalje. Pa jeste, za sada je takva situacija da mi držimo stvari u svojim rukama, ali ako ne rešimo tu utakmicu u subotu kako treba, pitanje je kako će se situacija dalje odvijati, jer činjenica je da neki klubovi u ovom rangu takmičenja, kao i u višim rangovima, evidentno nameštaju utakmice. Stvorio se neki krug ekipa koji su blizu nas, da kažem, na tabeli. Neki 4-5 ekipa koji tako nameštaju otvoreno, bez ikakvih problema. Ja opet, koliko sam čuo sada u slačionici, sudijska trojka nam je opet ista kao i prošle nedelje. Nezaštićeni smo po tom pitanju. Zaista biće jako teško, ali kao što si rekao, dobro je što za sada držimo stvari u svojim rukama i nadam se, kažem opet, biće izuzetno jako teško, ali nadam se da ćemo smaći snagi i da upišemo ta tri veoma, veoma bitna boda, kako za ovu sezonu, tako i za klub u nekoj bližoj budućnosti. Upravo, kako si rekao, ove utakmice sigurno mnogo toga odlučuju i o samom funkcionisanju kluba. Pa, slažem se, definitivno neke stvari u poređenju sa prvim mandatom mojim kada sam bio ovde su se i te kako mnogo promenile. Ne mislim samo kada kažem to na položaj na tabeli, nego i na samo funkcionisanje kluba. Mislim da je klub negde u tom nekom periodu izgubio svoj identitet, da tako kažem, svoju prepoznatljivu igru. Pre svega mislim na taj defanzivni blok, kada se igralo čvrsto, odgovorno u defanzivi i na vrlo malo golova primano generalno u Valjevu. To se promenilo u nekom tom periodu u prethodne 3-4 godine i neće biti lako povratiti to. Ne može ništa preko noći da se desi, ali smatram da postoji nekih indicija, postoji da stvari mogu da idu na bolje, ali samo uz veoma, veoma naporan rad, pa ćemo videti. Susret između Budućnost Krušika i Trepče na programu je u subotu od 17 časova uz direktan prenos na našoj televiziji.